Kada ste vi u pitanju, pretpostavljam da ima i tu nekih novosti. Nešto smo pominjali pri pripremu solističkog koncerta. Rekli ste da imate izvesnih teškoća što se tiče sponzora. Pa mislim, pokušao sam prošle godine da nađem sponzore. Mislim, ja lično neću nikad naći ja lično sponzore, ali za ono što ja nudim, nadam se da će pametni menadžeri i producenti ipak naći sponzore. Ja hoću da napravim jedan koncert koji ima evropski nivo, jer mislim da posle 50 i kusur godina rada zaslužujem to. Pa ako društvo misli da ne zaslužujem, ja ću se složiti, neće biti koncerta, bez problema, radit ću i dalje, jer se bavim muzikom, to je ono jedino što mene interesuje u životu. To znam, to umem i to volim. Tako da, eto, da ne budemo patetični, nadam se da će to ipak uspeti nekako da se organizuje, jer suština nije u tome da ja želim da zaradim. Ja ne želim uopšte zaradim, ne moram ni dinara da dobijem. Nek se sve potroši na taj koncert. A ako bude ljudi koji to razumeju, oni će to pomoći sigurno. Da li su zvali u žiri nekog muzičkog takmičenja? Sad jesu, se više ali ja ne želim da idem u te žirije. Jednostavno, zato što, vidite, čim imate malo više znanja u muzici, naravno, ja se bavim muzikom, onda to nije popularno. Ljudi hoće da čuje ono što njima odgovara. Razumete? Prema tome, članovi svih tih žirija su u stvari male lutke koje bi trebali da se na koncima igraju onako kako publici odgovara i kako publika navija. Razumete? Ja razumem, to su takmičenja, zabava, show business, mislim, nema šta tu. I nemam ništa protiv, ali jednostavno ne želim da suprotstavim moje, kako kažem, iskrene, stručne stavove sa stavom nekoga ko samo navija. Zato što je pevač lep ili je pevačica zgodna i tako da. Tako da, ne, nema veze. Ima ko hoće. Vaša ćerka Kristina u jednom žiriju, bilo je u novinama da je baš zbog tog stava beskompromisnog bila malo Pa jeste, ona će i dalje reći ono što misli, pa sad ona je verovatno o tome razmislila, da li će da bude ona kao povučena ili će da kaže ono što misli. Pa sad, šta da vam kažem, ja cenim to. Ste dali neki savjet? Ne. Vi znate da ja ćerkama ne niti slušam njihove, mislim, slušam njihove kompozicije kad su gotove, ali da ja dajem sad ponude, predloge, promeni ovo, uradi ono, nemoj tu, nemoj tamo. Mislim, nema potrebe, to su odrasle osobe koje imaju neki izgrađen svoj stav u muzici, tako da ne neki, nego imaju vrlo konkretno izgrađen stav i one znaju šta rade i šta ih čeka. Tako da sve je vrlo jasno. Aleksandra je na usavršavanju u Edinburgu. Jeste, na master studijama uzela je film i aranžiranje za film. Znači, nešto što do sada se nije, mislim, nije se bavila, nije radila filmove, ali očigledno je to želi da radi, pa će to da usavrši i onda kad se usavrši vidjet ćemo dokle, da li to može ovde ili će negde napolje to da se radi. Da li imate u planu neku saradnju sa popularnim pevačima? Neću pitati za Čovića. Dobro, lepo ste ovo rekli, popularni pevači. Ne znam, mislim, sa Čolićem ne verujem. On već treći, četvrti, ne znam koliko, treći, četvrti album izbegava da od mene traži pesmu. Razumem da je to zato što on komponuje skoro sve i što verovatno smatra da je zahvalan za ono što sam mu dao u prošlosti, a da sad je došao njegov trenutak i okej, nemam ništa protiv. Ali moguće da će biti nekih novih lica koje
kad se budu pojavila, čuće se ko su. Znači, to nisu poznati pevači, ali će biti poznati.